Center Melange. Drage slušateljice, dragi slušatelji, srdačno vas pozdravljam i veselim se da ste s nami na Melange u centru. Moje ime je Katarina Tiran i drago mi je da nas slušate. Današnji gost nam je Viko Golumba. Veselim se da si s nami, dragi Viko. I mene veseli. Kako ti obično počneš tvoj dan? Ča piješ jutro? Kavu. Muru vodija. Čiste vodija, mrzle vodija. A kakovu kavu onda? No, ili tako s mašinom kada se mijele, ili to će sad pijamo... Bijeleti. Da, točno. Bijeleti. Znači, smi bit muru jači kava. Zna bit muru jači, a drugi onda muru slabiji, da. To znači veljka kava prik dana ili samo? Uglavnom samo jutro, na podne, onda sad rijetko. Vadijeli sam pio kavu, ali sad rijetko, da. Viko, tvoj glas i tvoj ubraz, iako s maskom su u međuvremenu ne samo poznati kod nas, mislim kod nas te ljudi poznaju iz različnih pozornic, nego i u Hrvatskoj. Ti si imao solističku ulogu u najnovijem koloslavujskom projektu Collectrified. To je, tako rekuć, stil muzike. Kako ti ta stil muzike odgovara? Ili je to ča bilo čas ju pretim pozno ili ti je to bilo čas kroz novoga? To mi je bilo za mene, to bilo čisto ča novoga. Na početku nisam znali li ću to uopće sudjelivati, ali kad je šlo onda za Hestra Pistra, to će sam jačio s tim da je to novosijorska jačka, sam se mogao s tim jako dobro identificirati. Mm-hmm. To znači da mi je onda muzika, ali to će bilo, će došlo van, muzika, nije mi već bilo tako važno, nego tu da doprimit ta teksta, tu jačku, tako jači, ali van skričat, da, kod se kjera. Da, ali znači i u videospotu si onda timo ipak važnu ulogu. Je li bila važna, nije znam, ali i to je bio jedan posebni doživljaj do koga do sada nisam imao. Da, a i ljetos na Hrvatskom valu ste imali prvi nastup s tim projektom. Mm-hmm. Kako bi to bio doživljaj? Mislim, vi ste to ukoliko se to razlikovalo od običnih koloslavujskih nastupov? Kod si rekla, mi smo par, ali ja sam dva puti i na Bakotelšu Brunu tancu z Koloslavujem, ali s tim da smo bili to te samo maksimal 9 na pozornici, a to jako statično, to posebno gibanje če smo imali, je bilo za mene jako neobično, ali da, ja sam se tem drugim prilagodio, da sam od moje najbolje dao. Ne, ja sam čula da je odziv bio fantastičan, da ste bili jako sinkroni. Znači, za sve ki nisu vidjeli, ki nisu bili na Hrvatskom balu, vi ste to te tako rekući u ritmu zis ramijeni se gibali. To je bilo vedjeli manje skoro se, ili? Da, to je bilo skoro se, a ja mislim, če su bili gledatelji, če nisu točno znali če smo se zavježbali, barim je li je bilo za na koncu, ili vasadine, ili bar kade su bili... nisu pamet zjeli da to znam da nekjera. Kad smo bili, v ritmu smo bili, a to je mm-hmm. bilo najvažnije, a to je i kod folklore već puti, tako da ljudi na ubraz gledali na ramijena, a gore tako na korake. Mm-hmm. To znači ako si v ritmu, ako se smiješ, da, ali ako imaš mimiku tomu, će ovdje nije bilo tako važno kad si mala maska odzgore. Ni tako važno, zvana toga je bio odzad, ako velik su bili kip, ali jedan film bižo, tako da se človek gore ni mogao na se koncentrirati, mm-hmm. to je nemoguće. Da, ne, ali zvana rijedni nastup bi bio. Nije ću uvadit ovdje kako star si, ja znam koga lijeta si rođen, ali nije ću uvadit, ali moram ti reći da se tako rekuć na tebi vidi da si sportski jako, jako aktivan. Ti si dugo bižao, a to pred svimi maratone. Znaš, još pominjeno će biti tvoj prvi maraton koga si bižao? Also, prvi maraton, to me kume ki... zna razumit kako to grija, ja ne znam koje lijeto to bilo. Je došao moj švogar od Monike brat Gerhard, tri je rekao Viktor, i lov ten maraton, ten frühlingsmaraton, lov smit. A to je bilo, ja sam v mjercuši, ali bilo februar, ja ne znam, koncu februara, ož je bilo zima. Ja sam rekao, no da, jesu to je
pijete jedne li tako čaj? Rekao, da. Sam rekao, no ja nimam spametne šoline. No onda si kupi šoline. No to sam bio kod, ja ne znam ba kakvom športskom šefti, da sam si kupio, če sam ja štimo lovšuje, no to sam po pamuru bižat, ne? To znači prije tim nisi još bižao? Da, ali to je bilo tako samo za šalu. Znam da rundu, kod nogometnoj tancuješ, azo, kjupa, no mislili sam od muru bižu, tam muru trenirao, ali tako dušičke distancije, nikad ne, idemo jašma, ni tamo 10 km leća. Da, onda nas je najovio, onda je već ni bilo za nezad pojet. To sam rekao, ok, no ćemo hod skupa bižat, ne? On je rekao, on kan ne bižat pod, ja ne znam, 4 ure, a da, to će pojet, to sam rekao, no da, ćemo pokusiti, ako ne gre, ću hod jerat, da. No da, onda tako po 10 km sam rekao, Gijad, ti si mi muru pepoljacak, ja ću muru potijegnut. Rekao, to je dura 30 km, rekao, da, ali ja se dobro čutim, ćemo probirat. Ako popuam maratone, moram veodarno, onda ću jedan, ne? No onda sam odbižao, to mi je tako dobro šlo, to sam odbižao, to nisam čuda na ure gledao. A na koncu su bile što imam 3,5 ure. A to, moram reći, vedjeli manje od što antavan. A onda sam dostao guster na to, a onda sam još neko drugi bečanski maraton obižao. A si samo bijeći maratone bižao ili si kada je drugi isto bio? Ja sam si neprezio da kanem jednu Ženedik i bižao, da sam bio su gori jednu Ženedik i dan pred maratonom to te. Nego onda mi se od časa ni išlo van, onda sam kanio jednu Ženimško bižao, onda sam kanio Vaho maraton bižao, ali... Ili je bilo Vahao maraton jesenek jeseni, onda moraš vleti trenirati, ako ima 30 grati, to mi ni bilo, to mi ni liježilo. Ja sam radije za isto zimi trenirao, meni je bilo jedno, ako je bila minus 5 grati, sam isto bižao. Onda sam se prehendu pravio, to sam bižao, a onda sam po pohed za isto redovito bižao, to se vikli 2-3 pute, a kad sam od moj neboli čas bižao, sam za isto što imam 5 pute, vata jedne sam bižao, a... Da, to a mi če onda... je bio najbolji čas? Najbolji čas je bio 2 ure 58. Wow. Zato je bilo, ja sad ne znam koje leto je to bilo, ali to je bilo za istinu doživlje. To sam isto pola maraton sam bižao pod pola drug ure. Sam si mislio, stari, ovo se zna pod van da bižiš pod 3 ure. Tr mi se iz istinu godalo. Onda je bilo isto v aprili, onda je bilo jako ladno. 10-12 grati. Muru godinasto, ali... Ja mislim da je bilo za mene za istinu dobro čas, to sam to, da, to je bilo za istinu doživlje. Da, to se znam predstaviti, da. Da. Ali znači ti si 5 puti vate jednu si išao bižat, a svaki dan vedili manje? Da, ja sam ti bižat, onda smo bili urbijači, ovo smo u Kotari, onda sam ti ili sam po Dono kanali bižao va protor, onda sam va protor hoptali, ili sam do Kreova bižao, ali bar kako, onda sam bio tekom se nekde ako de uru do 2 ure sam bio, za jednu sam ti se vata jedne bižat pola drug ure do 2 ure, a zvana toga se nek tako de uru 20. A to onda, na večer ili jutro? Ne, to sam, uglavnom sam to podijeli bižao, a kad sam bio službeno, na primjer, ne znam ako sam imao kako seminar, Kljopen ili im Helenenthal ili bar kade, onda su tili pojed drugi na pojedne jiza, ja sam hojt tio 3-4 puta oko Kljopena se bižat. To su mi tili onda još po mojem bižanju, kad su mi male podrugure pozili 2 ure, to su mi tili još v kantini salatu na stran postaviti kako kruto, sam onda to tako čajio. Da bar moguće da dostaneš. A če je najbolje vrijeme za bižanje? Tako, sad si rekao 12 grati, pa malo godinasto? Ja ne znam, 12 do 15 grati, ali ako ima pri 20 grati, to je onda jako mučno. Ja mislim, ako oš poletski, also ako poletski je bižiš, kad onda gre na pojedne, a vama je zna biti na pojedno jako, jako teplo. Da. A onda se znaš za istinu spoti, da. A če odbijaći da imaš za istinu čuda puti i vjetr proti, da, onda za istinu da moraš, iako sam samo amatör, moraš za istinu taktiš bižat se kada ubisit v jednu grupu, ako vidiš da ti gre dobro, onda znaš i moru dalje bižat, ali najbolje je ako va kakve grupi bižiš i mi smo se već puti smo se tili minjati. To smo rekli, ok, sanoj ti 2 km ne probižat, a ti drugi su za tobom bižali. To go ne vjeruješ, će to za istinu doprimi. Ako tako rekut skupa bižiš, ako da, si grupa, da? Bižiš. Ako barem proti, ako bižiš van Šembruno, da dojede od zvana vjetr, nutrcu i po prlje bilo pogunknuto feštrosno, da ponovimo feštrosni, to te gre jednako
pod zduali z briga i najvećim dijelom imaš odzad vjetr, to te vedni problem. Dakle, onda moraš paziti da ne prefriško bižiš, a što se ne gre van. Znači, ipak je i tehnika u pitanju. I to sigurno. I taktika. I taktika, znači tehnika i taktika. A, znam da jako rado je ljetuješ u Grčkoj, vi ste većkrat imali obiteljske odmore u Grčkoj, ali ta, tako rekuj, pravi maraton, od sela maraton do Atene, toga još nisi bižao? Ne, toga nisam bižao. Ja znam kada je ta, nek ja mislim da bi mi to bilo prevruće. Ali v Grčkom se rado vozimo, to što ima da. Da, ali znači to znam da kada tož na plotu litje, tož nisam, februaru. Tož nisam, a ja mislim da već nisam v stanju da maraton bižim kad su kolena, ipak sam imao na meniskusi tri operacije, sabe tako dužičke distance, ne moram bižat. To sam zamudio, ali čovjek se ne mora imat. Da, to je isto. Znaš se počijetat po to što reki. Da, nuc mora duže. Vi kot ti si odrastao u Novom selu na Hati. Da. Kako se spominje svojega ditinstva? Kako je Novo selo izgledalo kad si ti bio mladi dičak? Kako je izgledalo? Ili kako je tako rekući se odvijao vaš svaki dan i život ovdje na selu? Da, mi smo prvi bili bijači, onda smo se Novo selo preselili. Da, ja sam šao prik cijestit, sam bio u školi. Mhm. Uh-huh. Škola je bila točno vizavi, mama Meke bila se nek u deset me pozim, doprimila kru, ali žemlju, ali bar čaprilja, nisam učio ni sobu zjet. Ja sam se jako dobro razumio s Georgom Kalinka, če je bio sin od bivšega direktora. Mi smo bili, ja sam bio po škole, ja sam bio skoro, ja ne znam, prvi 15 let, ali dok sam bio 16, 17, sam bio čuda v škole, oni su to te živili, to smo v škole bili, to na podi, to te v Tunsoli smo se naganjali, onda smo bili, ož neki drugi smo bili, onda smo se, ne znam, v Pištjenka smo bili, onda su nam rekli, ti kšteten pridali, kako su nam govorili, ja znam, oblikli smo se, kako bi bili kakvi sandljari. To teš poješ kakvi kipićo. Also, v čuvarnici nisam bio, kad čuvarnice onda još nije bilo vati čas. Da, mi nismo imali onda još televizora, da. Also, mi smo, moja sestra, moja mama, mi smo si čuda jačili, da, doma. Mi smo se vječe dugo igrali, mi smo si jačili od zajačemoci od tih malih žutih knjižica. Znate se, znam, dobro spomenuti, i još imam je, da. I če su knjižice, če su potom van došle. Da, a samo kaj bilo, ja ne znam, sredio bio kašpal što imam, onda smo tili pojet ili susjed, ili smo tili pojet kumi prik, ili soboto je bio, če bilo, ja ne znam, dalje, ali ja ne znam, kako su te kviz šove, če su onda bili, te smo si tili onda soboto smit pojet gledat, ali mi nismo imali televizora, dok je ni moja sestra popala bijeći djelat, a da naše mami ne bude fat, kad nas vednime, ta jednom smo je kupili onda za rođendan, ali ne znam, za Božić smo kupili prvi televizor. Onda sam ja bio 1,20, a Anem je bila, ne znam, 18. Da. Znači, ipak, tako rekuć, jako tipično odrast na selu s izjačenjem, a i po Hrvatsku, pretpostavljam. Da, samo po Hrvatsku. A če bilo, onda je bio Preč kod nas gospodin, da, Laslo Preč, taj je i podučavao vjeronauk, a kod njeg je bilo jako važno, katehizam, a ja mislim, ož važnije mu bilo jačenje, da? To znači, taj je došao iz molitvene knjige, ali mi te smo imali sobu, da smo svaku uru, ja mislim da smo imali dvije ure, va taj jedni, smo najmanje 20 minuta jačili, nas je trapio, barem ja moram reći trapio, Gegi pa ja smo bili ti če smo znali jačit. Gegi Kustrić. A ti drugi, ti nisu znali. To smo tili dostati muraz iz linearnom po prsti. A mi dva smo bili, već, da. Znači, vas je spasilo da ste imali lipi glas, pa da ste znali. Nas je spasilo već čak kad smo imali lipi glas, da smo morali i ne prijačiti, ne, i solo, da. Ali to ti je, mislim, ipak to ti je ostalo, ti si većkrat jačio solo, hasnilo ti je i za tvoju karijeru na pozornici. To ne znam, ali na svaki način, ja sam, kod gleda sam imao,
i naše mame dobro jačila i moja sestra dobro jače. A ja mislim da sam se s timi, da smo doma čuda jačili, tazi sprečam jačili, natuljom da sam ti, ali još se nekva crikvi jačim, a kod se znano Hrvati jaču, ne tako bijači, to se samo čuje muru kako glas, ako to te ne prne kine jači, niš ne čuješ, a kod nas crikva te puna, jako samo 15 ljudi v crikvi. Kad ima tu si jaki, kad ima, glas. Kad ima jaki glas, tr puno jaču, da. Iz Novoga Sela u Bijač, onda si došao za izobrazbu ili velje za posao ili kako je to bilo? Ne, po škole, ja sam šao v trgovačku školu, pruke, pošto sam bio nijazlje. Onda sam bio pruke, onda sam bio kod vojske nijazlje. A to sam bio jedan od najmlađiva, to je sobi kada smo bili. A onda sam bio kume 18 let skar, da sam došao Bijač. To sam počeo v jednoj banki, sam se kod neki banko. Mi smo mali v školi, smo mali jednog učitelja, te rekao čekanete djelat, ne? A onda je bilo, ja mislim, polovična klas, to je bio jedan sudac, a polovična klas je su bili kada na kakvom sudi, ili bicikske rihte, ili bar kade, jedna polovica, a jedna tretina je bila što imam sušljiva banka, a jedna tretina kakvo osiguranje, da? A ja sam, da, kad nisam znao čitio nastav, sam mislio, ok, no ćeš probirat kod banke. To su me zaistom kod prve banke, kada sam se najavio, su me zijali, a to te sam bio i dok je, da, 62 lijeta dugo. Da. Znači ti nisi od početka rekao ti kaniš spinezi djelat, nego to se tako rekao stalo? To se tako stalo i na početku nisam spinezi djelat, kada ja sam bio tako, ćemo redim, im back office, im Auslandssaljungsverkehr, to te spinezi ni bilo. Da, pinese su bile na papire, ne? Onda sam se prvi put pestašio, kad sam do te milijone simo tamo se hito. ali samo na papiru. Samo na papiru. Kad sam to prvi put vidio, me je strah. A onda, na to se onda naučiš nekad. Da, ali... Filipo, ja bi se rado na to naučila s milijoni baratat. Onda se na to naučiš, da. Da, onda sam, da, pokle sam bio v istoj banki, da. Znači, a onda si je imao različne funkcije ili... Da, na prvi 10 let sam bio v Auslandssaljungsverkehr, ne znam da se po hrvatsko zove, a onda sam, onda to te sam jako čude telefonirao s drugimi filijalami. Mm-hmm. Kad smo imali, nismo imali direkt telefon s našimi kundni, nego s filijalu, a to te sam onda Moniku poznao. Aha, sad barem znam kada ste se upoznali. Mi smo ljeta dugo smo skupa smo telefonirali, da. A onda smo došli trof da si dva rado pivo pijamo i tako dalje. No onda smo se prvi put, ja ne znam, po koliko ljeti strefili v prvom kotari na Karakraji. To je bilo, one v prvom kotari djelamo Rudersplatz. Te došla iz jednu kolegicu skupa iz Anštanzvava, da smo se to prvo na kraj strefili, da smo se to te upoznali. Da, da, no, da smo se već puti strefili, onda... Vidiš kako friško si došao od poslovnog života u ljubavni život. Da, tako je, ja poznam čuda ljudi ki se va posli spoznaju, tako da se skupa znamo. Jedan dobar primjer je, na primjer, i Koloslaviju, kada se ljudi poznaju isto ljeta dugo, ali se za sneg skupo stanu. Da, to štima. Ni samo na posli, nego i v drugi društva. Da, Koloslavo je jednako jako dobra natuknica. Kad si ti tako rekao da onda došao Bijač, poslovno, kako dugo je duralo da si završio kod Koloslavuja? Ja mislim da ni dugo duralo. Kad sam Koloslavi, ne znam, kada sam je vidio, ja mislim jedno su bili Bijači, ne znam pa kako bi to bio teatr, to te prigjetlja, ne znam kada je sad to bilo. Na svaki način sam, i bilo potom je bila što imam muru zabavat, onda sam s Gabrielu tanco, da sam rekao, no jo, ja bi odrado cuje došao, če moram to spuniti, ali moram čas znat, ne, dojede mimo, to se popadi, da, sam rekao, onda ću, a za ni dugo duralo, da. Jedan čas sam se znovnosili buhto, ali labdo, buhto mi velimo, nek trening tr Koloslavi, to nikako nišlo. Onda sam redovito išao na prubi u Torak, kod Cenek, tako da sam se s buhtanjem hjerao. Znači... Od onda sam isto kod Koloslavuja, a onda sam, ja mislim da sam bio 19, ali
10, ali god ni tako dugo duralo. Mm, znači, ipak je išlo friško. A ti si i neke povliko, ili tvoju sestru, na primjer? I... Da, te onda isto došla Cuje. Ta je bila oš nekoliko mlađa, ta je bila onda nemlađa. Ta se onda s Rudijom Kustićom tila se nek bijač odvijas. Ta se nek opet domom zvijetom, s time mogla naša mama živit. Da je mala koga ki se vozi gore, to opet dole, da se ne uca s vlakom voziće, onda ni bilo što lahko kod je sada. Da, da. Dakle, sad uopće ni problem, ali onda se cug vozio samo do Pandrov, ali vlak, onda bi se moralo s kim voziti. Mi nismo imali auto, da. Ali ti si onda bio, kad se snimio film Pir na selu, Die Hochzeit auf dem Lande, to je bilo 83. toga, onda si ti morao biti poprilično friško kod Kurla, ili? Ako si da, ja, to te samo sobu tancu, da, to te samo... A kako je to bilo iskustvo snimiti film? Kad si pred tim rekao da je videospot bilo tako rekli prvi put, ali, ovo ti ovdje si isto ostao pred kamerom. Da, ali to te bila cijela grupa, da. A Nič će bio koreograf, s tim smo te jedne pred tim vježbali, prvič smo, to te smo srednje tancili, trhate, to on je muro preminju na show act, tako onda kad smo se zbruji, tukli, to smo morali isto vježbati. Ja znam, že s Tonem Perišićem sam bio ja skupa, to smo tako vježba dok je da činju prik moje ruke salto. Zato to je bilo peča, to je bilo... Ti si tako, kada je unačinji salto, da, prik, da. Tako je bio im Lukas Resetarić, to je bilo Borištofe. To je bilo isto jedan toži vlek, kad smo bili zisno cijel dan skupa, a naveče smo tili biti na raz tuake. Da, to je bio jako lip toži vlek, da. Pir je zapravo isto dobra natuknica kad svaki put kad treba bilo kakovo znanje o novosirski pirovni običaj, onda si ti zapravo isto jedan, ti si riznica toga znanja. Odakle ti to se? Si to se od doma pokupio ili? No, s tim da sam doma se odrasao, da, sam bio od mladine, da, kod pirov, da, kako ona se, ako se piruje, ne samo pirovni piruju, nego onda cijelo selo piruje. Mm. Kad ljudi gredu za ručnjak gledat, onda se zostavi, ako je za ručnjak iz drugoga sela, to znači običaje, da, samo od ditinstva slobodost, kako se konac prosi, da. Onda smo tili na obluke vakačmaru nuta gledat, kad piri su bili vakačmi, da, to da si cuj gledao, da, onda raste žvato nutro, onda sam prvi put zustavio, onda sam prvi put konac prosio, sam dost dugo dijelo, dok nisam bio onda oženjen, da. To znači da sam te običaje suabudostao, to znači s tim sam odrasao. Da, no ja, ali to je vetki, ali ti si to ipak i dalje nosio. Ezo, naprimjer, Gegi Kustrić, da, ta ima ožveć znanja, da, ta pozna ožvećnjačija, ta je to ožveć istraživo, da. Ja sam se na to fokusirao, će publika vidjela, će publika si dočekivala, da. Da sam se to te isto, kad smo tili konac prosit, va sredinu postavio, pa sam jači, da, to sam urbio naučan, da. To za meni bil problem. Ako još pred tim kitaj ohtlje spiješ, koji je problem. Ali zapravo je tvoja cijela obitelj ipak jako povezana s tim kad tvoja mama, čuvena teta Ančika, ona je bila zadnja, odnosno jedina kad je znala kako se znošnjami, kako se nošnje i šije i dijela. I, znači ona je bila u selu ta, odnosno na cijeli hati mi se čini, zadnja kad je imala to cijelo znanje za tu nošnju. Ona je i nošnje šila, ona je i neke stvari za Koloslavu šila. A čed ona znala je da je ona i dijale specijalno hrvatske, ali ona je jašno i su ga i srednje nošnje šila, če su bili im naručeni za posnebne žene, za muže što vam samo leble jednu šila, trgana i košule šila isto, da. Da je znala od nošnje, če su bili, na primjer, hati, šnit si zjed, ona je tu nošnju narazan zjela, načinila šnit, vjeti načinila, manje načinila, to skupa načinila, a če je bilo, ona je bila tako točna. Da? Ako je sečani videlo te to tile 3-4 pute rasparat, dok je se te pasilo, a čuda je se to te moralo iz rukami šit, da.
To smo isto sobu dostali, kad je to te zaistno ure dugo sedila, ta to tešila, ne, trhet već puti skoro i živce zgubila, ali ona je bila jako zaistno, dok je ni pasalo, ni dala mira. Da, da. Ne, i predsim kod nošnje, predsim kod i kod ženski, to je tako filigrano, se to s rukom mora djelat. Da. Da. A ona je jako dugo šila, da, ja mislim, ona je skoro urebila, što imam skoro 90, još se nektila malen kuhati šidjala. To sam rekao, mamo, ovdje mi se kuhači tu kinula, no da se imaću ti zašit. Ja nisam dosto vajiglo, če je cvijen. Konac. Konac nisam nuti spravio, a ona je načinila jednu pošlejka na prste, buć je bila nuti, ta to slipo načinila. Te mogla uvaći za pripratu. Da, sigurno. Ti si jedan od onih ki svoju aktivnu karijeru kod kula još nisu završili. Sve to mora tako reći, ipak još nastupaš. Iako ponekad... Už sam pred 10 mi rekao, ali ja te rekao da ću ja rad. Onda ću drugo čire, ti si jedan od tih ki u 10 lijet ja drugo govoru da će tu prestat, pa ipak još tanca. Da, ćeš ti ima. Znači veseli to še nek. Da, no sigurno. Ja sam prestao pred nekoliko lijeti mlade probat kami kolena već nisu, mm-hmm. Prvič kolena nisu već niko tako kanila, a drugič treba i mlade trenere. S tim da nisam kod kuala još nestariji, da, i drugi aktivni, zaistno aktivni, če su isto stare, ali stariji od mijane, to dok je mi zdravstveno grija dobro, ću dalje tancat, iako već ne toliko za zagrijanje, ali na prvo tancam, čuda se daje s rutinu urijadit, a ja mislim, uglavnom je ipak još moj glas će gons dobri, ako špecijalno onda ako smo kade vani, kade nemamo mikrofone, kade se treba da zglasno folišno trpuno. Ne, ali tako kot si rekao, tako kot tvoja mama konac pak iglu zna slipo, tako ti, mislim, skoro se koreografije znaš na slipo, ili? Da, skoro se neke već ne moram tancat kad mi kolena ne radu, ali tija druge, ako me na polnoć zbudjeneš, ću tija tancat. Ti je kakav nastup ili kakovo putovanje ostalo posebno u spomenku? Na to pitanje sam skoro čijako, da. No, hvala Bogu. to sam mislio, ali ja nisam dugo nuco mislit. Mi smo bili, to sam bio još relativ mlad kod Kuala, ali usam bio z Moniku skupa, kad smo bili Kanadi. A, da. Kad smo bili Kanadi, onda su bili Paksi s nami. Onda je bilo, Toronto je bio, ali Mississauga, sad ne znam što je Toronto je bio, ta veliki nastup, to te kada su bile... Kada su bile grupe, hrvatske grupe iz Kanade te iz Amerike. To te čuda ljudi, če su iz bivše Jugoslavije, Hrvatske, su imali to te, imaju grupe, i sad još isto su imali, a to te bio sako leto jedan veliki festival. A ti su si sako leto jednu grupu iz Europe pozvali, a to leto, sad ja ne moram reći ko leto to bilo, smo bili i Koloslavujci to te, a onda smo došli, ja ne znam, to je tako na ten način kod je štathalje bječi. Tako veliku dvoranu još nisam vidio. Da? Ja mislim, mi smo bili, je li to bilo na koncu, ali na koncu prvoga dijela, sad je već ne moram reći. Mi do jedan minuta danas najavi. Ti gusinja koja žele, da to se nažalost ovdje ne vidi, ali... Mi smo šli nutri, ja sam hati tanco, ja mislim z Ljubu, Vild. Ljuba Vild. Ljuba Vild. Jedan tuan. Sad ne možem govorit. Sad ne možem govorit. No, nu se žrkaj kave ili žrkaj. Standing ovations, prezim da smo čad jelani. To znači, kod prvoga tuana su se ljudi ustali. Ne, dobro, ali hatske nošnje su jako impozantne. Mislim, da, ali... sami taki... Ne, ali razumim čak ani žreti. Tako rekao da je to bilo... To je bilo u Estampari, va hatske nošnje. Velika pozorica, strašna velika dvorana. To je par minut samo bošanje, onda smo tancili. Ja te gorve ne moram, ja se na tanac gorve ne moram spomenut. Ili sam počeo, ili nisam počeo, ili smo dobro tancili, ne.
na svaki način. Potom isto, to je bilo kad smo bili od Rope, to je bilo ča... To je ča posebnoga, to neću nikad pozabiti, ko veli mene opet Gusinjo, to sam bio delom i pres... Prez glasa. Prez glasa. Na to se tako dobro znam spomenuti, bili drugi lipi nastup, če smo imali v inozemstvu, ali to je bilo špecijal, to me je... Da, to me jako ganulo. Ta Kana, da je morala biti še jako posebno. To me jako ganulo, a i potom, kad smo se po različni nastupa z istimi ljudi strefili, je bilo i naši ljudi to, te grešćanci. Ne? Da. To je bilo s tim, da smo bili s celoga gradišća, onda su pitali, pa zašto, je ki ovde zmijano, ved, ki te zboriš to, ali je ki je to, da smo te ljude skupa spravili, da, to su bili jako... emocionalni momenti, kad smo bili mi to iz Europe, to te v Kanadi. To je bilo jako, da, to je bilo jako lipo. Ganutljivo, da. Ja se spominjam jednoga nastupa kada si zakasnio za tvoj bunjevac. Toga se jako to je bilo u Odeonu. Kad sam, ja sam s tubom stala zola, mi smo bili v backstage-u, pa smo se ča pominali, a mi sam mislila, vi ko? Ovdje zgodila je bunjevac, če ti ne tancaš bunjevac? Da, to je bilo, ja ne znam, je to bilo 40 lijeda, ali će to bilo, ja sam, ne znam. 40, jedan jubileum je bio, da, mi smo naš program načinili, a finale toga je bio da od si tancov jedan ali dva pari tancaju jedno dvi minute, da? A ja sam bio za bunjevac, ja sad ne znam kje dvije žene su to bile. Judit, mislim, Judit, i Krista Ferencis, ako se ne varam. Ja ne moram reći. Na svaki način smo se, ti imaš pravo, smo se va backstage pominali, ne čujem, pam, tarararam, tarara. Jezus, ja bi moram biti na pozornici, ne? A za svakoga ki ne zna, znači va Odeonu je backstage z dola va pivnici, to znači ti moraš na štige gori pa grelati. To znači, će samo da potom čuti da je bilo čud, da sam štige gori bižao, svaki korak je bio čud. Je zvečke si imao. I zvečke sam imao, a žene su zistu lipo popale od tancati, ja sam u nje tancile, a ja sam nošao na pozornicu, moš par koraka tako obično činju, da sam onda, da moj tanac je bio, ni bila minuta, nego samo 30 sekundo. Da, ali ja mislim, da to se stalo. I to došlo prije, da. I to su tako važni doživljaj. Jum si napomenu, ti si prik 20 lije dugo bio odgovoran za naraštje kod Kurla. Kako dugo je bilo, to ne znam, ali ja sam bio, da, dosta dugo. A znaš koliko ljudi je otprilike išlo skroz tvoje školovanje? Da, to ti znam, točno reći, kad sam jero, sam dosta od mlade, ali od kola, sam dosta... ja sam ti letio se reći, znači tako čoljenimi kratkimi lačicami tancati. Da, tako, ja se znam jako dobro, ja sam se kod tebe učila tancati. Če se kod maratona tanca, kad to mi bilo jako godno, da sam dosta jedan kipit, kada su tako te čoljene lačice za staklom, a uokolo toga su 9,90 potpisao, a zgora spiše 9,90. To znači, ako to štima, ja statistike ne držim, ali ti ja znaš Štefan Novak jako dobro, to znači da su šli 9,90 ljudi skroz moje ruke, barem kraće, neki kraće, neki duže, da. Da, ja sam našla ta broj, to znači čuda. 9,90, da. Ako je ki nove duša ili ka nova došla, si poprilično friško vidio, je li je to potencijal u noga, je li je to kiki zna tancat ili... Da, to vidiš, je li... To vidiš kako ki hodi. Da? Neki su se... Ako bi po meni išlo, da, koliko sam ja popotancat pred... Onda sam šao v trgovačku školu Pruki. Ja moram kratko ne zapojiti. Ne, skaj samo ti. Sam šao v tanšule. Sad ne znam kako se to je zove. Te je došla jednoč v te jedni Pruku, a tode smo tancali. A ja znam, ja sam bio onda najmanji to te. Ja sam se to preko dvojske na prik 1,80 m naraso. Da sam bio najmanji. A če ni bilo najgore da sam bio najmanji, neko da nisam... Uopće nisam znao livo pred desno. To si ja ne mogu predstaviti. Nikad divičica nikad nila smalo tancat.
Ja nisam znao, ja nisam znao dva livo, dva desno, niti vojca, na, niti jedan korak. Ja sam rekao, ja ću hjerat. To se popalo jeseni. A onda na protulike, kod ako bi ti kočicu otpru, sam se korak je znao, če sam se jeseni naučio. A nedno sam bio obljubljen kod divičic, bar sam bio nemanji, ali ja sam te korake znao. A tako kad sam se ja naučio, sam onda već puti sad sam kod kola, sam mislim, ok, to još ne grija, ali to će odpujet. Da? Nek ako po 10 prva boj se ne grija, onda se vidio, ok, neki tanci, na primjer bunjevac, ne te nikad pujet. Mm. Da? Ali to se ni to se niču, ne to, a če moram reći, ja to nikad nisam komu dao špijarat, ali čut, ali reći, ja sam pokusio onda va pauze, ali potom da grem si s tim, ali si s njim, ali si s njuoš jednu šte korake skoja, da velim kada stoji težišće tijela i tako dalje, da ali dobro, ošto se si naučili. Aki nisu imali veselje na tom, da su sami rekli, ti ovo nižni zame, ti su na koherale. Ali ti si tu iskustvo iz učenja mladih i nosio nazad u Novo Selo. Ti si i vježbao ovde najmlađu grupu Hatskog kula Pelikane. U čemu je razlika ako vježbaš dicu i tako nekud mlade odrasle? To ipak, to te leži ponekad 20 lijet meti. Da, to sam se dao nagovorit. To sam pokusio se po Štefan Novak održat, ka on je onda orpeljao i još se nek pijela piplike. Bijači, mi smo se popali z igračkami, z igrami, da, to im se vidjelo, da, onda sam neke korake, neke lahke korake, če sam se kod kola naučio, sam z njimi tancu, na primjer, štrošne edre i tako dalje, da, čarda, što im se vidjelo, da, va krugu, va mali kruga, va velikom krugu, va pari, to te ni bilo čuda. Ja sam samo to zio lahki elementi od kola, če sam se to te naučio i na te melodije, na te čarda, želi bačali na vojce, to sam z njimi dijelo. Da, dok su mi van zrasli, a in kada sam rekao, ja sam prestao, to bi morao ki drugi djelat, će zna s mladimi muru, već kad sam se oteško da se poklijeknem, da dvijedem dici duali. Tata vraža kolijena. Tata vraža kolijena, ne nek se nek dvijedem na kolijena nezad. Ali ako smo kod narašća, ošćača bi rado spominula da su tvoja dica, odnosno tvoj stari sin, je bio jedan od prvih ki je bio u dvojezičnoj čuvarnici bijači u Vivarici. Vi ste bili ta čisto prva generacija. Kako da ste se odlučili za to da kanite da Marko ide i u dvojezičnu čuvarnicu? S tim da sam bio, ali da sam osnovnik va centri svaki utorak, onda znam da bolje sam bio još već va centri, sam znao od ti planu da kanu načiniti hrvatsku čuvarnicu. S tim da sam ja vati čas na vidno hopča se na banki dijelo, da? To znači da je bilo 5 minut piše. Da? Mi je to prvič bilo na putu, va čuvarnici i od čuvarnici neza, to ni bilo daleko. Drugič mi je bilo jako važno da se Marko i hrvatski nauči. Kao on je bio pretim jedno leto vedno nimško čuvarnice v 8 kotare, a s tim da se je dala, da je imao priliku, da smo imali priliku v jednoj hrvatskoj čuvarnici počet, bar je Gabriela rekla, ona nije zna je li čeća nastati, kad nisu bile toliko ljudi, toliko mladi. Sam rekao, ne, neka bude čatje, mi ćemo to te popas, a ja znam da je bio Marko zisno prvi to. Ja sam morao biti, ne znam, u posme va dijeli, da sam Marku pretim doprimu, a kratko potom je došla Marijana. Da. Te bilo onda druga, da. Onda su neke druge još dosvicuje. Ja mislim da su bili na početku petimi, šestimi, ja već ne znam točno broje, ali Marko i Marijana znam su bili prva va te čuvarnici. Da, vidiš, a dan denas im još je usko s mjestom. To, tako, da. Splatilo se. Hvala Bogu je to tako uspjelo, da imaju sad premalo mjesta. Da. Ako prijem da si dugo bijači, si ipak, tako rekuć, i senek ostao aktivan u selu, u Novom Selu.
I u crikvi, igrao si teatar, čuda toga zapravo, u jako čuda si involviran. Kako ti se to sve išlo van? I maratone si bižao, znači kako je to sve moguće u jednom običnom tajednu? No da, bijeći sam dijelo, utorak sam bio u Vakuali, da, a na vikend sam, da, kod ognjobranca sam, kad sam bio, ne znam kada se to popojedilo, ja sam bio, mišljim, 8 ili 9 lijet, kad sam kod ognjobranca počeo, kod mladi, da, od onda sam kod ognjobranca, to je bilo sveg na vikend, smo tijeli trenirat, vježbat, mali, kada je tijelo gori, da li kakva ne sjeća, sam bio kod ognjobranca. Teatr tako dugo ne igram, to smo utemeljili pred 10 lijeti, mislim. Če sam kod crkvenog, ali kod zbuara, sam istru 15 lijet, to ni čuda vježbe, to jačimo na pogrijebe. Kada sam još na pomašnom stole, na to pomaši, s tim da grem redovito nedilju crikvu, sam bio onda i na pomašnom stoli. Kada to smo malo isto sa koračke, da, teatr smo tili biti i tako dalje. Kod Muka, da, kod Muka sam isto bio. I Društvo za muzeum i kulturu. Da, muzeum, da. Toti sam isto, ali to su jedne, dvije priredbe, valijeti, to sad ni tako strašno. Če je redovito, to će stalno, je Koloslavo, to su ognjobranci. Mm-hmm. To drugo je samo kod i sada teatr, mi igramo teatr, korona, zbog korone, samo uavput, samo skeče. Ali, da, to je bilo, šlo se van, a metim samo tu bižat. Ta jednom sam imao lazno, dosta bijeći bižim, zime bilo mučno, onda sam već puti bižao kad smo u Osmom Kotari, va starom AKH, to te bilo i vječe moguće, kje bilo svitja. I na Dono kanali, to te bila svitja, to znači to nije bilo problema ako sam ti zimi uko 4-5 kraj od bižat do osmjelića bižat, to nije bilo problem. Ne, sve što je šlo van, ja mislim da je bilo i časa za obitelj. Ne su sigurno dosta. Ali rekao si ti, tako rekao, igraš i teatr, ož ne tako dugo, kod znam da neke druge stvari, ali kako ti leži gluma? Ti očevidno ipak rado stojiš na pozornici, ili? Da, za ja nisam tako, ja neću reći da sam, nisam talentiran za glumit, da. Ba sam do sad skoro kod si prired, a kod si kusitio sam bio trpet, sam imao i neke, ne glavnu ulogu, ali neke od ti glavni ulogo, če mi vedle žije, a s tim da mi kod našega teatra ne samo teatr igramo, nego da je med kusiki, ali med scenami i jačenje dijali, to te se lagle, da, a to te mi je iskustvo, če spoznam od Koloslavuja, kaj to te sam, da, ali to te solo jačim, to za mene uopini problem, neki govoru to rado ne čujem, ali ja sam sigurno da ih bi ne rampno sao. Da, to se, to sam kanila čudati. Ako stojim na pozornici, mi se, da, to rado dijelam i To te sam ja. Da, ja ne, to te ne nucam nikoga glumit, to sam ja. Ali ako sam par puti, na primjer, kvadrilju na novom seli peljao, da, molisancu, da, i to mi se vidjelo, da, a to je, to ni tako, to ni nekjore tako kaotično kod je na hrvatskom balibijači, kad je 100 ljudi, nego kod nas je uređen manji broje, a To je bilo isto lipo, da. Znači, ipak rado stojiš u prvom rijedu i na pozornici. Ali to je lipo. Da, kod glumljena ne tako, ali da. Mi nimamo naraštaja. To znači, ja sam pred, ne znam, 3 lijeti igro jednog mladjenca, kimo za ruču te bila za 31 mlađa. Moro mladog igrat. Če, ja mislim, ni tako dobro pridošli, ali ok, kad ni drugi mladi. Kad ni mladi, da. Ni mladi. Nimaš sure vlasi i dobro si trenirat. No, sad počinju polako. Sad počinju polako. Jur si napomijeno da si kod Novosijskih ognjobrancev. Če je bilo najfriže, če si bio od doma do ognjobranskog stana, kad je došao alarm, znaš to? Najfriže? Da. Kako dugo tribaš?
To odvisi, kad je sam čovjek sasvim mali, pred, kad to na Nerskom jezero gorilo, smo ravno sidili, da, smo sidili doma, to smo, ja mislim, kod večerali, to sam bio upravan, ja sam se kanu pred onda potom tušat, hvala Bogu, još nisam bio, to znači, ja sam bio v 2 minuta v ognjebranskom stane, wow. Gorne, kad ja sam bio valačio, ja sam te šlafne, če sam je obličeno, sam se vaotosio, kad v ognjevranskom stanu imamo se nutri. Mm-hmm. Ja sam bio prvi, nekto je bilo samo ne nah alarmirung, to znači nije bilo tako hitno. Ali to odvisi, ako sam kad je na dvore ili na vrti, ta sirena ide, sam va 2 minuta v tote. Da. Ako je po noći, ako se imam se probliti, dok se moje stvari ne jedem, noć sam ura duglje. Ali to znači da ne smiješ pre divoko spada, uopće čuješ sirenu? To je v momentu to problem, kad kod nas je škola nova, ta se zrušila, ta se škola nova načinji, a to te bila na krovi bila sirena na školi. To znači, ako je sirena rula, sam stova stijeli, da? Da. A sad, ako sirena ide, v donjem kraju vjetr folično grija, ju ne čujem. Nekče mi međuvremeno imamo na handi, kako se zove? Aplikaciju. Blaulicht SMS. Aha, okej. Okay. To znači, ako imam to nažgano, trimam ja moje handi uz tijelu, onda grija kod ako bi sirena bilo za mene, a onda znam i velje poslušat jednu gumbicu pritisnuti, znam kade, je li ča gori, je li nesrike se stala, ali bar ča. Da. A ča je tako obično? Ča su obično akcije? Mislim, sigurno ne samo ako gori, ili? Ne, sad je bilo, če su već puti su kakve prometne nesrike, mm-hmm. autoban ni tako daleko kraj, ili ako se kare kakvo stablo zruši, ali bar ča, ili ako je jedan auto kakvo ulje ali ča zgubijene. Ezo, vala Bogu, već toliko puti ne gori, ali pred dvimita je ne bilo tako daleko da je na Njezorskom jezeru gorilo, a tote smo bili za istinu v prvom redi. Da? A tote sam bio od, kada smo nas alarmirali, ko 3:48, a došao sam v stijelju 5 jutro. Wow. To znači, do 4 smo bili tote, dok smo pospravili auto, dok sam bio doma, dok sam se tušao, dok sam se legio bilo pijat. Da, to se kvač to stane, ali da, drugi dan, če to bilo za dan, to je bilo, drugi dan bio pandiljak, s tim da sam doma, za me ni problem. Da. A da nisi bio doma, imaš onda pravo da doma ostaješ ili ne? Ako si tako rekao bio u... Ne, to nikad. Ne. I nisam nikad hasnovo. Ja se znam spomenuo da sam, kad sam bio kod banke, da sam dostao, ako sam bio na kakvom seminari, če nisam čuda način za ognjobrance, da sam dostao slobodno, da se nisam nucao odmora zjet. Mm-hmm. Ti su bili desno jako kulantni. Mm-hmm. A si kuć kada je doživio kakvu pogibijelnu situaciju? Da, to je bilo, to mora jako dugo, kad to je bilo polje još stalo, onda su bili još ti stari medrešari. A to te se zisto ne jednoč v ljeti stalo da je popao, da se zavrućio, da je popalo polje gorit. A jedno se znam spomenuo, to je bio, onda sam bio zis, onda još hujsa pa ovo živ jutro je bio zisto aktivan, a ja sam bio, znam, da 20-25, da. Da smo tako zis timi, mi velimo feja počin, kad onda još nismo mali tank, da smo s tim proti ognju djelali, da smo bili zesno jako blizu, nenoć se vjetr ubrnu na nas, a onda su nam došli, hvala Bogu, neki na pomoć, onda smo morali zesno bižat oko ognja, da smo došli opet tamo, kada je pogorilo, zato je bilo zesno jako pogibelno, a če moram reći da onda naše, če su bili helmi tako dalje, naše pratiš, ni bilo tako na ovom stanju kod je danas. Mm. Kad sad imaš vizir i tako dalje, i drugo pratiš, kad je rutina, tako ne gre skroz. On to bilo, to je bilo, puh, to je bilo jako, to je bilo jako, jako usko. Da. Gluš jako pogibilo. Ja se znam spominjati, kad sam ja bila mladja, imam tuči da je u ljeti
svaki drugi dan gorila, mislim, tako poćuti. Jednoć sam bio s tri kolegne sam pozvao novo slova kupalište. Su rekli, ovdje jednoć duali da se to pogledate, da smo tako ravno sedili, ali ležali na kakvom prični. To je bilo pobijade, ne znam uko dvije, ali jedno je, jedno sirena. Kupalište velje uz ognjobranski stan, se kao, oprostite, ja moram bižat, ne? No, uru potom sam došao nazad, kome smo se sjeli, smo se napivali na špricu, sjeli opet sirena. Onda sam na tom pobjede sam bio tri pute, je tri pute gorilo, dva pute na istom mjestu, a jednoć na drugom dijelu sela. Onda su rekli, sva, mi li sagrijemo, ti nakon nisi nikad ovdje. A ti rekao si da imaš tako, da imaš sad kod aplikaciju na handiju. Imaš to i ako si bijeći upaleno da, ili... A kako se da ćutiš ako si idiš bijeći pa znaš da je alarma, ti ne možeš... No niš, onda se poslušam če je, a če onda jedna, imaš jednu drugu gumicu kada znaš reći da ili ne. Aha, da, okay. To znači ako dojedu, ako će komandant onda zna s kim ali s koliko ljudi zna računat. To znači ja se znam poslušat če je... Da znam li red zeleno, da ja moram, čeljeno ja ne moram. Mm-hmm. Ako sam v dijelu, onda znam da se čas stalo. Da. Jednu strast još imaš, koju nismo natuknuli, ko si malo kašnje otkrio, to je motocikl, motorni kotač. Da. Ti si se s kih 40 let, je to istina? Oko 40 si bio, si se odlučio položiti tu vozačku isto. Neki ljudi veli da su ti midlife crisis. A to je ipak bio midlife crisis. Ne, ja znam gdje to bilo. Ne, ja sam se dugo kanio, da. A onda sam, ne znam... Če je bio zaista onda konačni uzrok zašto sam se s tim počeo, moguće je debiutiran geovak, to je jedan tovaružar mene, rekao, no će ne kaniš i ti, ali ćemo se jednom želeća, da sam rekao, ok, ću načinjit, a će bilo na svaki način uzrok je da je od mojega tate bio jedan, ali je senek jedan stari puh, mm-hmm. 175, 1956. leto, erst Zulassung. A s tim sam se kanio se nek vozit, nek te 25 let, ali oš duglje stao v kakvom škadnje. Da onda sam za 40 imi sam načinio tudi Ašen. Da onda sam se odkupio jedan motoral, jedan mašin. Da onda to je bilo premalo, onda sam se vjetjega, onda su načinili, su rekli na tjema na tu načinjet, onda tam mi nije odgovaro, onda sam se trijetoga, a tam je onda prevelik na sto, parem bi težak i prestar, no sad sam se pred dvim lijete jednoga kupio, če je opet standard, da velim, ok, to je sad sa besom i tako dalje, to se redovito vozimo, zadnje dvije leta skroz pandemiju ne, ali če je da se vozim već puti s tim i bijeć, kad s tim nimam problema s parkiranjem i tako dalje. A sad v aprili kanem opet najavit, kad sam sad dao nezad. Da, ja se rado vozim. A sad sam se dao pred dvim leti načinita urijedi ta stari mašin. Mm. A to je opet ča posebnoga. Da? Kad ta ne gre čuda nek 60, a to te uživaš za istinu, ter vidiš, če se oko tebe ugalja, kad s tim drugim se voziš muru. Muro friže, da. A kamo sam da s tim starim puhmašinom voziš? Ti, ovde u okolici. Nije žal na Skoj jezero, ali na Pandov, ali nije žal na Sladoled, ali bar kamo. Na Braunspijak, Hamburg, sveš nisam travo, ali to kanem sad letos probirat. Kad testo preurijedjen, ta će mi ga načinio, rekao nekaj ju preveć trapacirat, da, moram ožmuru. Kad bi morala pojede oko 90, nek toliko još nisam šofer. Kratko sad došao. Da je malo lasno, da je malo lasno. Sam došao da 70, kaj malo čeli s tim otprtim helmom i nako to friško. Da. A si s mašinom, kada si u sve bio? Rekao si da ste bili na par puto. Da, no, mi smo bili, po Israju smo se čudo simo tamo vzili Južni Tirol, Italiju, Švicarsko. Also tako kod se neki tovariši po cijelom svitu vozu i po cijeloj Europi. To za me nižni, kad ja se kanem od Novoga sela kre odvijest, opet s mašinom simo duet, če ne već, če još moguće da se s kakvim vlakom vozim, kemo reći kamo Innsbruck ali Tirol, ali ja ne kanem se letit, ja ne znam kamo, da si znam da je tuđim mašinom okolo vozit. Prvi dnu sam zato onda dva tjedna ali već, a to mi opet ni vridno. Kad ako si štiri, ali dva tjedna s istimi, trimi, štirmi ljudi skupa, onda ti gredu...
muru. Onako, tako cijeli čas se voziš. Da, da. A zvana toga, ja sam ta človjek i hvala Bogu sam jednoga našao, či je Tiran Georg, da velimo, mi se vozimo tako dugo dok je nas veseli. Da. Ako ne kanimo već, ćemo u dvi pojec dual iz mašina, ali ako nam se kada vidi, ćemo ostati, ali mi čekamo muru, a ti drugi ti vidu samo asfalt. Da. Da. A to mi, zato ne se ne nucam vozika, to se znam kako rundkus isto vozit, ja kanem ča vidit, a kada mi se vidi, kanem postati i kanem se ča pogledat. Da, da, nerazumljivo, ako... mi smo došli skoro na konac našeg razgovora. Imaš oš, ja ne znam veli si Siro podcaste poslušao, ča se jako ufam. Znaš da imamo na koncu oš tako dvije rubrike, a prva bi bila da imaš tri žele za budućnost. Kje bi to bile? To smi bit nažako za tebe. Da, ja sam si poslušao. Da, na to sam bio pripravljen. Ja sam je isto jako dugo pri toga mislio. Ezo, ako imam tri žele slobodno, da... prva želja je kame zaistno pod nohti pečija je to se već puti čuje pe den diversen misvalen, da? Weltfrieden. S tim če se sad zadnje leto događa, da če se gore nastane, ja se zaistinu bojim za tretje svjetski boje. Ovde ni konca, ovde ni mogućnosti za kakve diplomatske pokuse da se bar kako u oboje završi, da se hjera. Ovo se već nastane, ovo je vikli, ovo me zaistno jako... Da, jako na ovom jako dijelam. Mm-hmm. Da? Ja gore već ne kanem poslušat novine kad se če čujem se već oružja šalju simo, oni tamo, jele sa to Kina, jele to Indija, jele to Rusa, jele to Ukrajina, jele to Europska unija, jele su to Amerikanci, Japanci. Ovo se grije dalje, a to grije i na... Da. So, velika pogibio za cijel svijet, a to je... Mir, ako bi bio mir, to bi bila moja prva, a zaistno neveća želja. Mm-hmm. Velika želja. Velika želja. Da. Drugo je, i to ni tako daleko, je če naliže naš svit. Kako mi z našim planetom uhađamo, da? Jeli to sad saki mali, jeli su to velike firme, jeli su to koncerni, jeli su to države, da? Jeli su to političari, da? Ja ne znam zač ljudi ne već na to gledaju, pinjes reagira svit. Nažalost, je ta poslovica, je to za istinu, hajde mačko gleda nutra, je to... Jako turobno, ali ja mislim da ljudi ne mislu, kad si oti, ali ne vidi dio ljudi, oti imaju dicu, znam da i unuke, a da ne gredu vas je nutr, da mislu, jo, če će biti s generacijom za nami, da? Zato je, da, to mi za mene nerazumljivo, da? I, na primjer, ako ja grem čuda po našem hatari, vokat, ali s biciklom vozit, na neki puti saki metr ili dozen ili papir ili floša, ja ne razumim da se to ljudi ne moraju domuziti. No. To je va malom, a kako va naši mori izgleda, to znamo isto tako. Da, to je druga želja. Mm-hmm. Da, treta onda ću djeti na mene. Da smiješ. Treta ću djeti na mene. Ako prve dvi želje se ispunu, da, onda je čudo rješeno. A treto je da sad imamo jednu starost, kada sam, ćemo reći, valim, dijelo službeno, dijelo sam završio, ož nisam v penziji, ali hvala Bogu sam u duama, to si želim da ož imam nekoliko čuda lijeta, odvisno od Boga, da s moju obitelju, s moje tovariši, s timi društvi, kaj sam, budem oš
aktivan, da znam sudjelivat, da znam podupirat, da znam se ljudi veselit i tako dalje, da znam još da dozdugo uživat. Mm-hmm. To su lipe želje. Za kraj, i to znaš šta te čeka, imamo ili pute. Od toga se bojiš. ne trivaj se boje. Nije ću biti nazlovna, ću ti obećat. Dakle, čisto spontano odgovori. Kafe ali te? Ne, Meloš ili espresso. Okay. Na istinu? Da, Meloš ili espresso. I jutro espresso, a pobjede, ali ako sam kada odmori, Meloš. Pivo ili vino? Pivo. Motorad ili auto? Sase veselim jako na motorad, kad će se sesel na popas, ali ja trimam i auto. Novo selo ili bijač? Poklje pandemija je novo selo važnije. Brigi ili morije? Ja sam človjek če nuce čuda sunca, zato sam za morija, ali ja se vozim rado, jako rado v brige s motoradom. Viko, ili. Dobro, morija. Dancat ili vižat? Dancat. Čardaš ili valcer? Valcer. Euro ili šiling? Ti si još se dvoje doživio u poslovnom svitu. Da, ali ja dugove ne računam za šilinga. Ne, euro. Okay, ja ponekad još računam za šilinga. Ne, to ne moraš. Je. Šnicli ili svinjsko pečijanje? Šnicli. Bru ili paksi? Paksi su na našem piru igrali. No, onda. onda moram reći paksi. Onda moraš skoro reći paksi. Ali bru nekada mi je coditi. Ne, nije će dobiti. Vi niste bili slobodni. Ne, vas nisam mogla estati. Dragi Viko, lipo ti hvala na razgovoru. Jako me veseli da si bio s nami danas. I mi je veselilo. Lipo hvala, Katarina. Centar Meloš.